Krajem prošle godine započeti su radovi na rekonstrukciji bazena u specijalnoj bolnici za rehabilitaciju Banje Rusandi. Ovo je prvi put da je nakon 50 godina od kako je napravljen, sada i rekonstruisan. Bazen je zaista bio u jednom izuzetno lošem stanju, obzirom da od momenta kada je sagrađen nije uložen jedan jedini dinar. Da ne kažem da je u neku ruku bilo i nebezbedno i za zaposlene i za pacijente i korisnike naših usluga. Uloženo je negde oko 10 miliona sopstvenih sredstava, a i da podsjetim da smo još 2017. započeli rekonstrukciju ugradnjom solarnih kolektora, znači 8 solarnih kolektora za zagrevanje vode u bazenu. Tako da je bazen sada u potpuno jednom novom ruhu. Zaista će biti ugodno i svim našim pacijentima i korisnicima usluga. Sve smo tu radili zbog njih i za njih, sve u cilju i naravno povećanja naših priliva naših, jer tako i sredstava i daljeg nekog napretka i boljitka same Banje Rusande. Bazen može da se koristi u terapijske svrhe, ali i za relaksaciju. Ljudi se opuštaju u bazenu, temperatura je 35 stepeni, tako da mogu imati neki slobodan režim, plivati, relaksirati se, uživati, a mogu raditi ono hidrokinezi tretman, znači vežbe koje rade u sali, te iste vežbe mogu raditi u bazenu. Da li je vaš zadatak ovde da ih nadgledate prosto što radite? Naravno, pa mi odgovaramo za njih. Moramo voditi računa koliko traje taj tretman, da li taj tretman ima smisla, da li oni u bazenu samo stoje u jednom uglu i rade vežbe koje im je lekar prepisao i naravno vodimo računa o njihovoj bezbednosti, da ne bi neko pao, okliznuo se ili namestio neki veći problem, čak desi se da nekim ljudima ova temperatura i ne odgovara, pa im nekad bude malo loši, ali zato su tu terapeuti i uglavnom nema problema. Zaposleni koji su u banji više od dve decenije kažu da bazen nikada nije ovako izgledao i da je pre svega funkcionalan i dostupan svakome. Sređeno je to, ove godine su renovirali i uslovi su stvarno idealni što se tiče nas ovde, bolesnika. Znate šta, ja sam četvrti put sad redom za redom svake godine, četiri put sam se operisala, meni je super. Super, sve mi prija, dobro je rukovodstvo, dobro je sve, nemam reći. A bazen? Bazen pogotovo, to je lek za dušu. Kako to vama pomaže konkretno u terapiji? Najbolje mi ovo pomaže, ali i voda mi pomaže da mogu vežbe da radim i sve. Osim bazena, kompletno je renoviran i osmi paviljon gde su smešteni najteži bolesnici. Obnovljen je deo nameštaja. Renoviran je i sedmi paviljon, sobe su okrečene, a nameštaj je ofarban i sređen. Trenutno se, da tako kažem, usvaja plan detaljne regulacije banjskog kompleksa, tako da je tu predviđeno mnogo toga, da se ne ponavljam, jer tako i hotel sa 4 zvezdice i gerontološki centar, s tim što sportska hala i tako dalje, s tim što je posebno odvojen, jer tako deo koji je lečilišni za rehabilitaciju, a posebno turistički deo, izgradnja verskog objekta, crkve. Podsećamo da je nedavno upravljanje Parkom prirode Banja Rusande pripalo javnoj ustanovi Rezervati prirode, pa se stoga očekuje i uređenje istog u narednom periodu.